Nakon što je Janjuš postao vođa, našli su se pojedini zadrugari koji su rešili da ga malo potkače. Kako drugačije, već Majo Marinković. Povodom svega ovoga oglasila se i Maja. Prošao je određeni period kako nisam deo zadruge, mislim samo fizički, jer ovo je postala ozbiljna bolest koliko me moji bivši spominju. Ja sam svesna da me pojedini neće prežaliti nikada u životu, ali ne mogu da verujem da se nekome svodi reality na spominjanje mog imena, što u pozitivnom, što u negativnom kontekstu. Meni je zaista žao, jer ja stare novine ne čitam, ali ne mogu da ne prokomentarišem da Prcko treba da se posveti svom cilju zbog kojeg je ušao, a ne da mu ja budem jedina tema u realitiju. Maja Marinković. Toliko o tome koliko ih zanimaju bivše žene i ostalo. Nasmejala se. Ja im od srca želim da me jednog dana zaborave i da nastave svoj život dalje, ako je to posle mene ikako moguće.